Sa manje od 700 stalnih stanovnika, na polovini puta između Stavrosa i Jerisosa, okruženo brdima sa bogatom vegetacijom, nalazi se pravo, autentično grčko selo. Dobrodošli u Olimpijadu. Legenda kaže da je mesto dobilo naziv po majci Aleksandra Makedonskog, a s obzirom da je na manje od 1 kilometra odavde rodno selo grčkog filozofa Aristotela, koji je bio učitelj Aleksandra Makedonskog, sigurni smo da je ova legenda i tačna. Olimpijada nema veliki broj smeštajnih jedinica, pa samim tim ni tako veliki broj turista, čak ni u sezoni, ali ćete ovde pronaći sve neophodne sadržaje za jedan savršeno miran odmor. Ovde ćete pronaći par manjih marketa za snabdevanje svakodnevnim potrepštinama, dok je najbliži veliki market Lidl na izlazu iz Stavrosa. Takođe je i najbliža pijaca svakog četvrtka u Stavrosu. Nekoliko izuzetnih pekara, i jedan, ali odličan giros. U Olimpijadi ćete moći da kupite neke osnovne stvari neophodne na letovanju i po neki suvenir, ali za neke ozbiljnije kupovine ćete morati do 12 km udaljenog Stavrosa ili 20 km udaljene Asprovalte ili možda i najbolje do 95 km udaljenog Soluna. U mestu ćete zateći samo ostatke stare benzinske pumpe, pa je savet da napunite rezervoare pri dolasku. Po mom mišljenju, najvrednije u ovom mestu je popločano šetalište pored plaže, okruženo restoranima, tavernama i kafićima. Manja luka u Olimpijadi je takođe interesantna za večernje šetnje i za nezaboravne kadrove sa letovanja. Centralni trg u Olimpijadi je za vreme naše posete bio u rekonstrukciji, pa će i on po završetku radova sigurno još više ulepšati ovo mesto.
I pored nekoliko manjih kafića, ovo je definitivno mesto bez noćnog provoda. Od sadržaja za najmlađe posetioce postoji manji park za decu. Teren za košarku, kao i ova manja igraonica na otvorenom. Najbliži lekar je u 12 km udaljenom Stavrosu ili sve popularnije online, a u samom mestu postoji dobro snabdevena apoteka. Pored kapele posvećene Svetom Nikoli, koja se nalazi na samom šetalištu, u Olimpijadi možete pronaći i grčku pravoslavnu crkvu posvećenu Svetoj Nedelji. Drugi najveći adut ovog mesta je istorija koja okružuje Olimpijadu, pa se tako na manje od 1 kilometra nalazi arheološko nalazište Drevna Stagira, rodno mesto grčkog filozofa Aristotela. Ovaj muzej na otvorenom potpuno besplatno možete obići od srede do ponedeljka u prepodnevnim satima. Veoma interesantan za obilazak je i Aristotelov park čudesa, koji se nalazi u 26 km udaljenom mestu Stagira. Vidjeli ste kakve sadržaje možete da očekujete u Olimpijadi. Definitivno savršeno mesto za miran odmor. A kakva je gradska plaža? Pogledajte u nastavku.
Kada čujete da su najlepše plaže u ovoj regiji u okolini Olimpijade, prva na koju se misli je baš ova u samom mestu Olimpijada. Gradska plaža mesta Olimpijada je dužine oko 1 kilometra. I pored toga što je širina samo par metara, nećete biti u problemu sa pronalaženjem slobodnog mesta, a najviše zahvaljujući tome što Olimpijada još uvek nije narušena masovnim turizmom. Pa ni u jeku sezone ovde ne bude previše kupača. Između popločanog šetališta i plaže ima nekoliko taverni i beach barova gde se možete okrepiti u hladovini ili iznajmiti ležaljke i suncobran, a po ceni pića u ovim beach barovima. Pesak na plaži je uglavnom najsitnije granulacije. Ulazak u vodu je u skladu sa kvalitetom peska na plaži i u svim delovima je postepen, a sa plićakom koji ide i preko 20 metara od obale. Morsko dno je perfektno čisto i bezbedno. Ovo izuzetno pogoduje porodicama sa najmanjom decom, a pored toga ovde je i voda uvek nešto toplija nego na drugim plažama, jer je zbog položaja Olimpijade uvek mirna. U vreme ove naše posete, vremenske prilike nisu bile najidealnije, pa ćete morati da mi verujete da je i boja vode ovde izuzetno lepa. Ovo je snimak iz avgusta 2019. godine. Plaža se izuzetno dobro održava. Pa uz kabine za preslačenje i tuševe na nekoliko mesta, ne čudi što je već godinama dobitnik plave zastave.
Od opcija za neke dodatne aktivnosti na plaži postoji ovaj teren za odbojku na pesku. Ono što nam se posebno svidelo na ovoj plaži je što je voda na kraju ovog doka dosta duboka i idealna za razne akrobacije i skokove. Možda baš i nije za čistu desetku, ali svakako gradska plaža u olimpijadi zaslužuje veoma visoku ocenu. Koje su to najpopularnije plaže u okolini olimpijade? Pogledajte u nastavku.